Pripremila sam 2 kg svinjskog vrata, bez koske, i sada ćemo pripremiti marinadu. U činjenicu ću sipati 3 supene kašike ulja, 2 kašičice soli, dodat ću 1 kašičicu belog luka u granulama, 1 kašičicu korijandera, pola kašičice bibera, kašičicu suvog organskog začina i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. I sve ću to promešati. I ovako pripremljenu marinadu utrljat ću u meso. I sa druge strane. Poklopit ću činiju i ovako pripremljeno meso odnosim u frižider da odstoji preko noći. Vi ako nemate vremena da vam odstoji preko noći, marinirajte meso minimum 2 sata. I evo, meso je odstojalo preko noći. Evo, pogledajte kako lepo izgleda. I sada će mi trebati jedna dublja šerpa. Najbolje je koristiti šerpu od livenog gvožđa. U šerpu ću sipati ulje da prekrije dno i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se dobro zagrejalo i sada spuštam meso na vrelo ulje. I pržit ću ga ovako sa svih strana da dobije lepu koricu. Nakon nekoliko minuta okrećem meso na drugu stranu i pržim dok ne uhvati ovako finu koricu. Ovo radimo da bi se zapeklo sa svih strana, da što više ostane soka u mesu. Kada se meso fino zapeklo sa svih strana, dodajem 1 glavicu crnog luka. Ja sam je prepolovila na pola. 4 češnja belog luka i dodat ću supenu kašiku sušenog rozmarina. Dodajem 300 ml vruće vode. Poklopit ću šerpu, smanjiti temperaturu i dinstati meso 2 sata. Povremeno otvaramo šerpu i gledamo da li treba da se doda vode i okrećemo meso s vremena na vreme. I evo, nakon sat vremena, da vidite kako izgleda naše meso. Vode nisam dolivala. Povremeno ovako s vremena na vreme okrenete na drugu stranu i krčkate. I evo, posle 2 sata dinstanja, izvadit ću meso iz šerpe. Sad ću iseći naše meso, da vidimo kako izgleda. Pogledajte kako je to sočno. Sa ovim začinima je izuzetno ukusno. Možete ga poslužiti i toplo i hladno, uz omiljenu salatu, uz neko varivo i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata i prvo ću ga začiniti.
dodajem kašičicu soli, bibera po ukusu, kašičicu suvog organskog začina, kašičicu mlevenog korijandera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu ruzmarina i jednu supenu kašiku senfa. I začine ću utrljati u meso. Poklopit ću posudu i ostavit ću meso u frižideru da se marinira nekoliko sati, najbolje preko noći. Dok se meso marinira, iseći ću na kolutove jedan prasnuk. Zatim ću iseckati jedan luk. Zatim ću iseckati jednu svežu crvenu papriku. I na kraju ću iseckati 3 čena belog luka. Isekla sam povrće i sada ću iseći 4 krompira i jednu šargarepu. Krompir sečem na krupnije komade. Evo ovako. I tako ću iseći sav krompir. I šargarepu sečem na kolutove. Pripremila sam i krompir i sada mi treba 150 grama slanine, koju ću sada iseći. Sada mi treba posuda koja može da ide u rernu. Ja koristim glinenu posudu. I posudu ću premazati sa svinjskom mašću. U podmazanu glinenu posudu stavljam krompir i šargarepu, iseckano povrće. Sve ću to promešati. Odozgo stavljam marinirano meso. I na kraju ću poređati slaninu. Ovako sa strane. I odozgo na meso. Poklopit ću i odnosim u hladnu rernu. Rernu uključujem na 200 stepeni i od momenta kada rerna dostigne tu temperaturu, pecite 2,5 sata. I evo nakon 2,5 sata naš svinjski vrat je spreman za pozlušenje. Izvadila sam meso na tanjir i sada ćemo sipati krompir i povrće. I tečnost koja se nalazi u glinenoj posudi je sok koje je pustilo meso, krompir i povrće. Nisam dodavala vodu. I svinjski vrat pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan. Pogledajte meso kako se to fino sve raspada. Povrće je naravno sve pečeno. Izuzetno je ukusno, mekano, mirisno. Pripremite na ovakav način i nećete pogrešiti. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!
I evo i ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata bez koske i prvo što ću raditi, začinit ću ga. Dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, mleveni korijander 1 kašičica i kašičica crvene slatke mlevene paprike. Pa ću sve ove začine utrljati u meso, ovako sa svih strana. Začinila sam meso i sada ću u jednu dublju šerpu istopiti 2 supene kašike svinjske masti. Koristite šerpu koja može ići u rernu. Na zagrejanu mast spuštam meso i zapeći ću ga sa svih strana. Dok čekam da se meso zapeče, iseckat ću na kolutove 2 struka praziluka. Iseckala sam praziluk i sad ću iseckati jednu glavicu crnog luka. Nju možete ovako iseći na šnitice. Iseckala sam praziluk i luk, meso se propržilo sa svih strana i izvadit ću ga u činiju. Na istoj toj masnoći propržit ću praziluk, luk i 4 čena belog luka. I sve ćemo to promešati i propržiti dok ne omekša. Dok se luk prži, rastvorit ću pola goveđe kocke za supu u 300 ml vruće vode. Meso sam solila i neću dodati celu goveđu kocku, da ne bi bilo previše slano. Luk se propržio, dodajem goveđi bujon, 1 supenu kašiku paradajz paste i sve ću to promešati. Vraćam meso u šerpu. Prekrite ga ovako malo sa lukom. Dodat ću 3 lista lovora. Poklopit ću šerpu i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 do 3 sata. Ja ću ga peći 3 sata, jer što ga duže pečete, ono će biti ukusnije i rastresitije. I evo, nakon 3 sata pečenja u rerni, naše meso je gotovo i sad ćemo ga poslužiti. Meso ću izvaditi na tanjir. Ovako pripremljeno meso se bukvalno raspada. Pogledajte kako to fantastično izgleda. Sipat ćemo i ovaj saft koji je fenomenalan. Možete da ga prelijete preko vašeg omiljenog priloga, preko krompira, preko nekog povrća i da uživate. I evo i ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Preukusno je. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!